Znam šta ti ide. Joj, to djeca, to još ne. Evo još samo da ja napredujem, pa će onda djeca. I to tako počne da se proteže godinama. Ja jednostavno osjećam da čovjek počinje da me guši iz nekog razloga. On je totalno, znaš ono, kad nemaš više potrebu da taj čovjek bude pored tebe, jer nemaš ti šta s njim da pričaš. Ja sad njemu krenem da pričam o poslu. Ma nemoj da mi pričaš o poslu, dođi da pričamo nešto drugo. Ma, ajde, ma. Ajde. Sad ono, kad se priča o poslu uopšte, i kad mene spomenu... Ništa više od te. Ma to ti je propalo. A nemaš, draga, entuzijazma. Nemaš više, to. Ma super, još bolje što nemam. Sad me interesuje šta dam ima, sad me samo on interesuje. Sve mora da se radi kako ja odredim. Postane mi važno da me slušaju. Ja se osjećam važno. A mala se budi, hoće da se igra, hoće ovo, hoće ono. Onda moja majka dolazi u 11 da zabavi malo, da Marina može barem malo da odspava, jer Marina ide ponovo na posao u 2. Kad Marina ode na posao, moja majka ostaje s njom sve dok se ja ne vratim. Ja dolazim u 6. Onda se malo igram s malom, večeramo, okupam je. Još se malo igram s njom do pola 9, onda stavim da spava u 9, jer Marina dolazi s posla u 10 i odmah liježi da spava, jer 5 ustaje da bi u 6 bila na poslu, ja ustajem u pola 5, a baba mora da se pojavi do pola 6! Dokazala sam im da ja to mogu. Dobila sam da radim jedno potkrovlje i prešla sam u kancelariju sa još jednom djevojkom. A ona je bila divna. Mi tako malo pustimo muziku, smijemo se, pričam. Radila jesmo. Sve smo radili. Radiš ti išta, jel? Pa radim. Jedan posao na kasnije. Kako možeš? Kako možeš? Dorokate na telefon. Radio sam u subotu i nedelju. Imao sam jedan promet šanse. I nisam ga propuštao. I to vaspitanje koje mi je ulio otac. Nemoj da se ističeš, nemoj da budeš prvi. Drži se sredine. Vladna sredina, nisi čuo, on je svi tu. To je greška. Ističi se, budi prvi. Budi najglasniji. Ljubav, ja ne mogu više. Ti nemoj. Daj otkaz. Najvažnije je tvoje zdravlje. A kako će nam ne brinuti? Al našao sam ja svoj recept. Ugradio sam u BMW-a zvučnik od 1000 vati. Petkom iza posla pustim sebi metaliku od Slipknot, nešto slično. 40 minuta. To je dovoljno.